Na kraju sam ipak našao ženu bez koje ne mogu da živim. Gde god pobegnem, uvek me nađe. Ko je ovde narator? Ja nisam. I ko mi je uopšte taj prijatelj? Da nije pas? Nije pas. Pas je moj najbolji prijatelj. Zato bi mogao da mi kaže gde je zakopao kosku. Ne. Knjiga je čovekov najbolji prijatelj, reče pas, već pomalo umoran od svega. Bio sam ja nekad i normalan čovek. I to sam bio. Zasadio sam drvo. Sagradio stadion. Crkvu. Odmah poredi pumpu. I autoperionicu, naravno. I pekaru. Napravio sam i svadbu za pamćenje. Eno, još je puštaju na TV-u. Zaređao sam i 2-3 dece. Ali sam prestao kad sam shvatio koliko liče na mene. Još malo pa bi i njih izazvao na dvoboj. Što bi rekao moj prijatelj, mladi su naša najveća briga jer žele da zauzmu naše mesto. Ili možda malo optimističnije. Narod koji ima ovakvu omladinu ne treba da brine za budućnost Kanade ili Australije. A kada bumerang jednom odavde ode, više se ne vraća. Ja sam stvarno nezahvalan čovjek. Na tugu se naviknem isto koji na uživanje i život mi postaje sve prazniji iz dana u dan. Ostaje mi samo jedno, da putujem. A naputovao sam se vala dosta. Sad mi je zanimljivije da čekam u redu za vizu. Sav bes koji se tu nakupi u meni mi toliko draži maštu, da sam im u stvari vrlo zahvalan za inspiraciju. Moj prijatelj takođe. Na jednom od 30 formulara zapisao je sljedeće misli. Ni nebo nije svima isto. Nekima je plavo, a nekima prokišnjava. Neke životinje imaju ljudske osobine. Ostale volim. Protiv nas vode politiku štapa i šargarepa. Prvo nas tuku štapom, a onda šargarepom. Mi, dole potpisani, padamo sve niže i niže. U tom su ljudi polako počeli da izlaze sa vizama i jedni su tako tiho psovali, a drugi su imali tako idiotski osmeh da sam zgrožen pobegao iz reda i potpuno zaboravio na svoj dvoboj.
nekad se znao red. Uvrediš nekog i on mora da brani čast u dvoboju. Sad ljude ne možeš ni da uvrediš, a kamoli da te počaste dvoboje. Šta god im kažeš, oni nađu neko opravdanje. A neki se urede čak i kad im se ne obraćaš. Takve najviše volim. Galame toliko naglo i toliko glasno, a na kraju sami insistiraju da časte piće. Moj prijatelj im je predložio par vanvremenskih slogana. Napad je naša najbolja odbrana, a mi nismo došli ovde da se branimo. Hteli smo da se borimo do poslednjeg čoveka, ali nas nije bilo dovoljno. Mi sve neuspehe pravdamo našim mentalitetom. Takav nam je mentalitet. Mi u svakom trenutku znamo šta hoćemo. Samo ne znamo kad je taj trenutak. Zemlja, vazduh, voda, vatra, vlast. Proleće, leto, jesen, zima, rat. Kaže moj prijatelj, svaki konflikt može da se reši mirnim putem. Zato vas upozoravamo da nam ni slučajno ne pružate otpor. Ili sukob se nije mogao izbeći. Vi ste se borili za mir, a mi protiv rata. A to, ko je prvi počeo? Laž kaže da je istina prva počela. A moj prijatelj ima više teorije na tu temu. Ne zna se ko je prvi zapucao. Sigurno je jedino da oni nisu oklevali da odgovore. Neprijatelj nas je opet iznenadio. Očekivali smo da prvi napadne. Mi smo htjeli da se rat što pre završi, zato smo ga prvi i započeli. A kad smo već krenuli, nismo htjeli da obustavimo paljbu sve dok rat ne prestane. Jer, jel te, što je duži rat, to smo bliži miru. A ako na kraju ispadne nerešeno, nije strašno. Vadit ćemo slamku da vidimo ko će da piše istoriju. I ja sam bio u ratu.
I razumem mog prijatelja kad kaže da smo u ratu imali onoliko heroja koliko se ispostavilo da smo imali. A bilo ih je stvarno svakakvih. I ovakvih i onakvih. Baš zato sam i hteo da izazovem jednog od tih onakvih. Pa sam mu prišao na starinski način. Čuo sam da si hrabar. Aj na dvoboj. Ali on nije bio baš raspoložen. I odmah je krenuo da se pravda. Ja sam na ratištu bio mnogo dobar. Sažalio sam se nad jednim televizorom koji je ostao bez igde ikoga. Neprijatelj nikad nije spavao. Granatirali smo ga i danju i noću. Mi nismo okrvavili ruke. Krvi je bilo samo do kolena. Ali kad je shvatio s kim ima posla, rekao mi je jednu pametnu stvar. Rat pa mir. Tako će se svima ugoditi. Nije svaki rat isti, ali je svaki rat sam po sebi zločin. Ne postoje ratni zločini. Rat je zločin. A nadam se da nam nećete suditi za sva zverstva koja smo počinili. Pa zar nije ljudski nadati se? Na kraju nisam ni stigao da ga izazovem na dvoboj. Uhapsili su ga jer je pogrešno parkirao. To u ovoj zemlji ne može da prođe nekažnjeno.